u javnoj svojini postoje trenutno oko 60 domova u Srbiji. Odluku o mreži tih domskih smeštaja na osnovu izdate licence za rad upravo određuje Vlada Republike Srbije, ali kažem, ima 60 takvih domova u Srbiji. Naš najbliži je ovde u Dimitrovgradu, to je isto u javnoj svojini. Svojini dom, tako da nije nikakav problem da on bude u javnoj svojini i da osnivač takvog domskog smeštaja i takve ustanove bude grad Pirot.